Švimene možda danas klipi rokamo pilići, svinje, svašta sa 300 Magnum polimer tip. Ovaj metak će da ti razbije pičku i plus iron sights, nemam ništa drugo. Ljudi, mi idemo prema onim prelepim planinama. Ljudi, imamo papazijaniju na 150 metra ili više. Sad da ništa imamo papazijaniju, same piškaj. Šta bre? Melim, šte? To tako ne radi, brate. Strijaj! A kako to? A kako to, bre? Promašio sam. Roknuli smo ovoj pilce. Ja bih gonda, ali boli me kurac. Te pališ pilce, ljudi. Rekao sam vam, ovaj pištolj je skoli kurac, ovaj kad ide neki svinja i onda samo... Čekaj. Imam ideju za sljedeći video. Ali ne sad. Sad. Dobro ljudi, mi treba da prelazimo preko ovaj vodičku ovdje što ima. Ali... Ne znam kako. Čujem vodene... Pomišljam... Pomišljam sam. Jebi ga. Ljudi, još malo pa dolazi mrk. Ja sam u svaki slučaj doneo ovaj sajt za mrk da mogu vidim životinjke po mrk. Ljudi, već sam kurac kali. Ljudi, kurac kali ovdje negdje. Sad. Kurac kali. Kurac kali! Idemo. Are! Reloadu, mameti ga! Promašio sam, jebem ti sve. A neću da lovim ove pederske malecke svinjce. Hoću da lovim neke velike svinje. Malecki jeleni. Kam da daš? Ljudi. Ušli smo na šatku. Evo ga kurac kali, ljudi. Kurac kali. Sad ću da mislim tog protivnika. Jebem ti sve. A sve ti jebem. A neću više pilice da gađam. Ljudi, onaj... Mrčka svinja. Šina mrčka svinja jebote. Ljudi. Šika svinja. Ovo su mrčka svinje. Ovo su... Vašu kurv. Ovo su, čekaj. Ovo su... 25, ovo su... Ovi... Baš smo blizu kod... Lele... Da je ceo ekosistem, ljudi.
gdje je slika svinja? A gdje je slika svinja? Ono je ček dole. Jesi... Ono je ček dole je slika svinja. Allah, bala. Slika svinja. Ovo je mrška svinja, jebem. Ali sad ću ja da se prišušnjam. Kod ovu mrčku svinju. I ću go roknem u jajca. U stvari ona nema jajca. Ona ima kurac. Samo što nismo stigli. Baš ja iza ovu ćošku ovdje. Previše smo blizu. Mora da go uništimo. Mislim da smo go roknuli 10 miliona puta. Mislim da je mrtva. Uda ga jebem, jak sad, brate. Kuda je mene imate ko ti sam jebote kurac. I dobro mi ga došli u moj novi room tour. Kao što vidite ovdje gore imamo lepe ove stepenice sam ja napravio se. Što se desi? Dobro, nema veze, ovdje ima nekoliko čudovišta, ali ja neki put me samo pozdrave, neki put mene samo kažu mršu pičku maternu. Zajebem te u pičku, šta si gumnjare, aj zajebi me brate. Tako da spijem, valjda me neće dira ovaj peter. Ljudi, to što ste vidjeli zadnju noć, to je bio moj Jackie. Jackie je opasno kutre, voli da se zabava s mene. Evo ga Jackie. Jackie! Kao što vidite sad je baš lepo napolje i kao... Idemo da se došimo u kipu vatru. Prvo što postigljamo da vadimo uopšte ne čuje se, ali jebi ga. Ljudi, neprijatelji na videku! Neprijatelji na videku! Skoči! Ljudi, mrtav je! Ono ti u pičku materinu, mi smo te pali jednog. Izvin. Lagano. Ljudi, da nova taktika je da... Ova taktika, čekajte. Vadi kalaš! Vadi kalaš! Pucaj bre budalo! Ljudi, ovo je jako opasno nešto za svinje. Čekaj. Što te vreš mata? Gdje sam? Mislim da sam te pao dva cigana, brate. Okej. Ljudi. Mislim da je mrtav. Prilično sam siguran. Ovaj je mrtav na šari! Kakvi sam šotovi sad uradio. 2 šota, oba dva sam ga puta pogodio. Kažete čao i u guzicu. Nisu korisnije. Ova je gold. Ideš u kurak. Ljudi, našli smo kuću! Voj. Kud pravi ovaj majke moga nabije bršta je užasna kuća. Ljudi! Voli me kurac.
Ne, vadi pištolj! Vadi pištolj! Vadi! Sve ti je. Juri, nosorog! Čekaj, treba nam puška za ovog nosoroga. Repetiraj, ne grobi da te repetiram. Ljudi, cepili smo jednog nosoroga, sve mu jebem, da mu jebem. Kakav kill je bio. Svicu sam ga rokao. Ja ću da nađem ovu svinju i uristit ću mu sa headshot. Ne sam normalan, sa headshot. Tek skontam da svinju, da ga svinju. Da. A te ti? Pa telekinise, brate, šta je ovo? Čekaj, šta? Glema iza mene još jedna? Ja sam toliko pogubljen, ljudi. To je bila druga svinja. A ne, bre, debilu! Ništa ne se čuva, tako? Ništa ne se čuva. Tako? Tako. Gledaj koliko je blizu, nikad nisam bio ovoliko blizu. To je to! Čaku! Šipur! Kaj tako? Ljudi! To je bilo veoma naporno, ali smo ga napokon iscrpili. Headshot! Ovo, ako ne uspem, ovo nek si McDonald's. Ljudi, evo je ovdje, kurac skali, sa jedan jedini metak ću ja da uništim ovu kurac skali i... Neće znati šta će ga udariti sada. Evo je. Evo je. Yeah! Ok, pa ljudi, pali smo jednu. Evo je, u guzicu sam ga ruknuo. Koliko jebe. Easy win, lagano, easy. Ljudi, mislim da vidim nešto dole. Mislim da je mrko svinja. Kako me ti vidiš, be cigane? Evo! Rokaj! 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 Mislim da je mrtva, ljudi. Idemo samo da potvrdimo. Ja, ljudi, gledaj kuda je ono si. Idemo, još jedan shot. Sari! Udio sam! Ljudi, kao što vidite, ja sam profesionalizam, pogodio sam u nogu. Pogodio sam ga u nogu i skršio sam u nogu i umreo je. Benjamin Netanyahu, sad ću da ću uništim tvoji vojnici i nikome ne može postaviti. Couldn't care less. Reloaduj!
Ljudi, ovo je bio jedan opasan napad na svinje. Unište se ti svi. Da, ovaj. Ideš u kurac. Evo još jedno mrtvo, ja za profesionalizam. Da ga jebem. Mi smo Aleksandar Vučić. Mi nosimo plamen. Mi jedemo govna. Šiljimo kurac na svakog u našu državu. Dobro što su ove sika svinje mnogo gluve i retardirane, možemo lagano da dotrčimo i da gi pokoljemo sve. Zaboravi kao sam rekao, vegi. Ideš u kurac! Idete u kurac, ljudi, gledajte ovo! Triple kill! Mrtav! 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 Da ga jebe! E pa toliko je bilo toliko za ovaj video, ljudi! Pozdravljam vas i lepo ga čuvajte!